Tržišna inspekcija i u letnjim mesecima je radila svoj redovni posao, a to je promet svih vrsta roba. Podsjetit ću vas, jedan od prioriteta tržišne inspekcije je kontrola zaštite prava intelektualne svojine, i to naročito lažnih sportskih brendova, prodaja sportske opreme sa lažnim brendom, lažnim žigom, kao što su Nike, Adidas, Champion i ostali. Te kontrole su više godišnje, rade se i samostalno od strane tržišne inspekcije, a i u saradnji sa MUP-om. I vrlo retko se desi tu i tamo po par komada da se nađe u nekim buticima, u nekim radnjama, jer zbog stalnih kontrola i zbog višegodišnjih kontrola trgovci nemaju više hrabrosti to odraditi, time se ne bave. Jedan od prioriteta takođe je kontrola usaglašenosti sa tehničkim zahtevima, to znači sa svim propisima i pravilnicima, standardima, naročito za neprehrambene proizvode, a tu mislim na odeću i obuću, na belu tehniku. I takođe su te kontrole, kada su uvedene pre nekoliko godina, nije bilo dokumentacije koja je neophodna, koja prati te proizvode i koja dokazuje njihovu bezbednost. Međutim, godinama traju te kontrole, kazne su bile velike u početku i sada u čitom lancu, počeo od uvoznika, proizvođača, veletrgovca do maloprodaje, svi proizvodi su obezbeđeni potrebnim papirima, tako da tu nema problema. Opet je u letnjim mesecima pojačano kontrolisan promet duvana i u trgovinskim radnjama i na javnim površinama i na pijacama, jer su u nekim većim gradovima u Srbiji pojavilo šverc duvana, međutim u Pirotu nije bilo uopšte zabeleženih tih slučajeva. Te kontrole su rađene takođe samostalno i u saradnji sa SUP-om. U letnjim mesecima svake godine se kontrolišu naočare za sunce, zbog bezbednosti i zdravlja. U jesen, pred početak školske godine, promet udžbenika, međutim, ni u jednom od ovih slučajeva nije bilo nikakvih većih nepravilnosti, niti preduzetih mera. Tako da se, to su bile redovne kontrole, iste kontrole i slične će se nastaviti i u narednom periodu, a sve prema planu i programu tržišne inspekcije, odseka za Ministarstvo trgovine, odseka tržišne inspekcije.